Da. Vaš odgovor je istinit. Miodraže, ovaj aplauz ste dobili za iskrenost, ali ne zato što ste bili pregrubi prema deci. Istina je istina. I se kajete zbog toga? Istinu da vam kaže, ne bi se ovako ponašao da se ne kaje. Dobro. Kažete mi da pitam još jednom vašu suprugu, kako je to Miodrag bio grub? Jel tukao decu? Jeste. I kad zasluže i kad ne zasluže, kondicije radi ili... Dosta je grup bio prema njima. Jeste vi bili onda, kako ste vi to rešavali? Vi između dece, njega, Da. a on bokser? Ja sam bila posrednik. Kao umprofor nešto, jel? Jeste. Njega smirivala, decu učila da budu kako on hoće. Jer je on jedan tipičan Balkanac, pa onda sve po njegovom. Opa, lepo, boga mi. Miodraže, mi smo u Srbiji okruženi politikom na sve strane. Ako se mi ne bavimo politikom, politika se bavi nama. Tako je. Jeste li vi politički opredeljeni? Jesam. Jeste član neke stranke? Jesam. Jel možemo da znamo koje? Demokratske stranke Srbije, tačnije bio sam osnivač Srpske radikalne stranke 1991. godine. Napustio sam Srpsku radikalnu stranku 1993. godine. Od 1993. do 1996. godine bio sam vanstranački i evo do dana današnjeg sam u Demokratskoj stranci Srbije. Ja pitala rekreativno, jeste nečiji član i dobila sam vrlo iscrpan odgovor kao za skupštinskom govornicom. To je fini uvod za pitanje broj 3, ako ste vi spremni. Spreman, izvolite. Pitanje broj 3. Da li ste ikada nekome pretili političkim vezama koje imate? Da. Jesam. Vaš odgovor je istinit. S kim ste se gledali malo pre? Sa drugom ili sa bratom? Sa suprugom. Sa suprugom? Jeste vi znali za ovo? Niste znali da ikome pretio? Ne, pošto mene politika ne interesuje, tako da retko kad vodim razgovor sa njim o tome, jer stvarno me ne interesuje. I sad kad čujete da je pretio nekom svojim političkim vezama, šta možete da mu kažete? Malo sam iznenađena, ali ništa, znajući ga kakav je. Po 35 godina ste s njim, valjda, pa ste znali. Jeste pretili kao radikal ili kao član DSS-a? Kad god sam to pretio sam jer sam sigurno bio u pravu. Nije to bila pretnja fizička, nego po političkim pitanjima, tako da... Znači više puta ste to... Sigurno, više puta, ne samo jednom. Mi možemo da nastavimo dalje, ali pre toga da postavim pitanje vašem bratu. Kad ste bili mali, kakav je Miša bio? Jeste vi stariji ili mlađi, izvinite? A delujem starije. Ne, delujete starije, nisam to mislila, ajde, nemojte sad. Što non stop priča da je on mlađi od mene. Nisam ja to tako mislila, ne. Znači, kad ste bili mlađi, jeste se svađali, ako jeste se tukli vas dvojice? Po Boga mi jesmo. Oko čega? Pa oko... Ja sam voleo i volim i dan danas, volim da se kartam. Inače se ja bavim, ja sam aktivan trener bokserskog kluba. Što je to fina tuča bila onda. O dobro sam mali bio. On nije mene tukao zbog toga, tukao me zbog karata. Zbog karata? Da. I ko je izvlačio deblji kraj? Pa ja sam bio mlađi dok nisam izrastao malo. Nemojte to ni da pitate. I onda smo sparingovali i tako. Jel' tako? Dobro. Jeste spremni za četvrto pitanje? Jesam. Da li mislite da ste bolji bokser od svog brata? Na ovo pitanje mogu odmah da odgovorim. Moj konačan, definitivan odgovor je da. Vaš odgovor je istinit. A šta vi mislite? Evo, ja sam aktivan trener kod njega u klubu gde je on predsjednik. Ima vrlo uspešne takmičare u seniorskoj... Pozivate ga javno? Javno ga pozivam. Jer pristajete?
Kako on meni trener, ja predsjednik? Pa ja ga tučem sa time čim sam predsjednik. Pa ne tučete ga titulom, nego pesnicama, valjda. Šta da radim? Sportski, u ringi, vidjet ćemo. On ne pristaje, izgleda. Ne Budi dobar. pristaje, pa ja Izvlači sam to se. znao da neće pristati. Samo da ostane tu među Ne. nama. Da. Dobro. Pitala bih pre petog pitanja vašu suprugu. Kažite mi, kako ste se vi upoznali sa Miodragom? Pošto sam ja bila u osnovnoj školi, igrala sam rukomet. U osnovnoj školi ste ga upoznali? Prevario sam i opasno. O, vidim. Dobro. I vraćala, u stvari znala sam ja njega i ranije. Jer moj brat je bio oženjen sa njegovom sestrom. Aha, dobro. Pa smo se onako znali od ranije, a konačno kad smo krenuli baš da se zabavljamo, ja sam imala rukomet, utakmicu, vraćala se, srela ga, popričali i tako. Ali bio romantičan jer onako osvajao Jeste. vas, frajer i to. Jeste. Jeste, jel? Dobro, dobro. I sad sam ja romantičan. Kad treba. I sad ste frajer? Da. Kad ne, romantičan. Romantičan, kad treba. dobro. Ovo je lepo uvod što je vaša supruga rekla za peto pitanje, ako ste vi spremni. Jesam. Idemo na peto pitanje. Da li ste ikada u trenutku besa uhvatili svoju ženu za vrat? Da, nažalost. Vaš odgovor je istinit. Ali nažalost. I ovo je bio aplauz za iskrenost, ali ja lično bih najviše voljela da nema ovog aplauza za ovo što ste uradili. I ja bi voleo, ali ne za aplauz. Aplauz obožavam. Jel? Ali voleo bi da se to nije desilo što se desilo. No, znate šta, vreme nosi svoje, svaki čovjek ima svojih negativnih trenutaka i ja sam imao svojih negativnih trenutaka, a pogotovo supruga je potpuno u pravu, ja sam Balkanac i to veoma težak. Tako da, nažalost, to je stvarno istina, eto, desilo se i ja sad iz tog položaja dalje ne mogu. Evo da pitam vašeg prijatelja, kako vi možete komentarišiti ovo što je Miodrag sada priznao? On je takav da do njega, on je to što kaže, tvrdoglavlje, svojeglavlje i možemo i da dubimo na glavi, Ništa, jel? ali to je bilo u nekom ranijem periodu dok je bio i mlađi i impulsivniji, sad se je malo primirao. A to što je bilo ranije, to ne važi kao, jel? Pa ne važi, ali šta sad, što on kaže, bilo je pa... Pa se ne Čim je njegova supruga toliko sa njim 35 godina i ona pregrmila, znači da mu je ona oprostila to i... Dobro, bilo, ne ponovilo se. Ne daj Bože. Tako je. Ne daj Bože. Tako je. Čim je Miodraže, Može. postao bude ona političar, dobra. smirio se. o Bogu hvala, dobro. Koji svi političari. Kako da ne, Miodraže. Izvolite. Ako odgovorite iskreno na ovo 600 pitanje iz prve runde, dobit ćete 100.000 dinara. Znači, koncentrišite se, završite prvu rundu sa 100.000 dinara. Mi smo čuli da ste vi u braku sa Ružicom već koliko? 35 godina. 35 godina. Tolike godine ste zajedno, je li tako? Čuli smo sada od vas da ste prema vašoj supruzi umeli da budete grubi, ali ja se iskreno nadam da ste umeli da budete i nežni. Jesam. Jeste umeli da prijete neke romantične trenutke? Svakako. I to više puta.